Tako je, bre! To, bravo, to! Dobro, idi pređi. Ovo je jako važan trenutak sada u meču. Sjajan prolaz, vrhunski momenat sada udarci Nenada Stojiljkovića. Ovo je sada važan trenutak, Vacajeve nije uspeo da prevede borbu partera. Kontrola od strane Stojiljkovića, udarci. Dobra giljotina sada Stojiljkovića. Izgleda da je Vacajev u velikom problemu. Ovo je kraj meča. Vacajev je pao u nesvest. Bravo, Milane, kakva pobeda!